Veliki pozdrav svima. Kao što vidite, ponovo se nalazimo u nešto drugačijem okruženju i pored mene je moja specijalna gošća, neko koga ste jako često tražili da vidite na mom kanalu i neko čija najnovija knjiga govori o jednoj temi o kojoj smo i mi pričali ovde. Kratko i jasno, Tamara Kučan. Tamara, dobrodošla. Divna, bolje te našla i moram da kažem da dok sam pisala tu knjigu, jedan od videa koji mi je bio od velike pomoći i upravo tvoj video. Reći ćemo o kojoj se knjizi radi. Znači, za sve vas koji niste imali prilike da pročitate, ja verujem da većina vas jeste, u pitanju je Tamarina nova knjiga Bivirgata i između ostalog jedna od tema jeste upravo ta emocionalna manipulacija i nešto o čemu i ja između ostalog pričam često na ovom kanalu i mogu da kažem da čitajući ovu knjigu sam milion puta imala one momente: Bože, da li je moguće, ovo je kao da je neko mene prisluškivao i kao da je neko prisustvovao nekim momentima iz mog života. Pa jeste, to mnogi kažu, ali hajde da kažemo da je to, da je u pitanju emotivna manipulacija, ali da je to nešto što može biti primenjivo i na poslovne odnose, čak i na roditeljske odnose, na prijateljske manje, dakle, ali negde kažem da je emotivna manipulacija tu vodeća tema. Radi se i naravno, konkretno, upravo je kao tvoj video. Da, radi se šablon. Konkretno, da onako totalno konkretizujemo priču o narcisoidnom poremećaju ličnosti. I to je nešto kada kažeš narcis, jako često pogrešno shvaćeno, odnosno ljudi imaju neku percepciju da je to osoba koja je možda opsednuta sobom, svojim izgledom i tako dalje, ali zapravo se krije nešto mnogo složenije i nešto mnogo kompleksnije. Pa negde i ja kada sam odlučila da pišem o narcisoidnom poremećaju ličnosti, da se razumemo, nisu samo narcisi emotivni manipulatori, mnogi ti klaster B poremećaji, kako i psihologija definiše, imaju sličan model manipulacije i sličan taj šablon o kome si ti u tom videu pričala. Dakle, narcis, imamo mnogo predrasuda prema tom terminu. Dobro. I onda ja volim da iznenadim ljude i da kažem svi smo mi narcisi. Dakle, svi posjedujemo određenu dozu samo ljubavi, samo poštovanja, samo prihvatanja. Međutim, kod nekih ljudi taj narcizam ode u patologiju, to jest postane, razvije se patološki narcizam i onda imamo jedne izvrsne manipulatore, dobro, emotivne šibicare, kockare, kako god to nazvali. Ali u svakom slučaju nije samo za narcizam tipična emotivna manipulacija, ali ja sam najviše pisala eto o tom narcisoidnom ili narcističkom poremećaju ličnosti i vidim da se zaista dosta žena prepoznalo u tome, ne kao narcis, već kao druga strana, jer negde verujem da o kom god poremećaju ličnosti govorili, s obzirom na to da oni koji od toga, ne mogu reći boluju, ali koji to imaju, nisu svesni da to imaju, nego najčešće trpi okolina. Tako da dosta žena je imalo iskustva i sa narcisima i sa graničnim poremećajem ličnosti i neverovatno, ali to je od A do Š isti šablon, iste tehnike manipulacije i naravno, nažalost, iste posledice. Ono što je meni jako interesantno kada je reč o ovom poremećaju, jeste da negde važi to da zapravo nikada onaj ko boli od njega se ne obrati za pomoć se obraća uglavnom žrtve. I isključivo se žrtvama i bavi ta psihologija i odnosno kako pomoći sebi, kako na koji način izaći iz svega toga, ali nikada osoba koja zapravo pati od toga nije neko ko će potražiti pomoć niti biti svesno toga. Pa zapravo događa se da nekada potraže pomoć, najčešće u nekim ozbiljnijim i zrelijim godinama i najčešće se javljaju, sad prema mom istraživanju, da traže pomoć zbog ili anksioznosti ili depresije, ali nikada zbog pravog razloga. I negde kada narcisu kažete da je narcis, on kaže svašta, ja narcis, pogledaj sebe. Da. Eto, i to je jedna vrsta manipulacije ili svaljivanje krivice i projektovanje. Ali apropo sad narcizma, narcis inače, to jest, pa pričamo o patološkom narcisu, da se ogradim, nema sposobnost introspekcije. Dakle, ne može samog sebe da sagleda i negde često kažu žrtve, upotrebit ću tu reč, mada možda bi trebalo pronaći neku adekvatniju reč, jer vi kada se izvučeš iz tog odnosa i kada preživiš to, ti jesi žrtva, potom si ona koja je preživela, potom si neustrašiva i koji god epitet da dodelim, opet nas nešto što ima veze s narcizmom definiše, a mi smo sve samo ne taj narcis koga smo preživeli. Tako da, najčešće se javljaju eto zbog depresije i anksioznosti i često se razvija i šizofrenija, na primjer, to je jedno od najnovijih istraživanja da kod narcisoidnog poremećaja ličnosti može eto da se razvije i ta šizofrena situacija. Ono što je meni jako interesantno kada je reč o tvojim knjigama generalno, ali ova je posebno eto pošto je sveža, da ti zaista istražuješ te teme i sada zaista mogu nekako kada pričam s tobom da kažem da si neko ko je u potpunosti adekvatan da o tim temama prosto priča na jedan vrlo stručan način. I ne znam, po pitanju tih tvojih istraživanja, da li si došla do nekih saznanja da postoji neki narcis koji se na kraju izleči od toga? Pa, meni je negde jako korisna online literatura bila
bila su mi u stvari svjedočanstva dva, kako, ne kažu čak ni izlečena, jer se to negde i ne tretira toliko kao bolest, dakle ne može se psihijatrijski tretirati lekovima i tako dalje, već se tretira samo kao jedan neuobičajen oblik ponašanja, niz obrazaca koji nisu, jel te, u skladu sa onim opšte prihvatljivim, dakle poremećaj ličnosti. Ne može se tretirati kao bolest, ali na primjer velika pomoć mi je bio blog Tudora, sad nisam sigurna za ostatak inicijala, on je osvešćen narcis i on na primjer piše, koristim reč osvešćeni, su kao svesni toga da su narcisi, on piše blog gdje tačno se vidi kako sagledava partnerke, kako emotivne odnose, seksualne odnose, život, percepciju i tako dalje. I, na primjer, Sam Vanking je sjajan, on ima YouTube kanal i mogu ti reći da mi u početku bilo jako mučno da čitam kako oni percipiraju svet, ali s druge strane oni to rade baš da bi žrtvama, preživelima i kako god imenovali nekoga koji je izašao iz takvog toksičnog odnosa, baš da bi njima otvorili oči. Tako da ne mogu reći da sam srela osvešćenog narcisa, ali eto, imala sam uvid u te spise i te YouTube snimke, a mislim da je to zaista retkost. Čak nisam sigurna ni koliko su oni osvešćeni, jeste to bilo meni značajno za istraživanje, ali nisam sigurna da mogu da im postavim lično pitanja, došla do nekog pomaka, jel te, da bih vidjela neki pomak u ponašanju, jer mi samo vidimo kako oni razmišljaju, ali model ponašanja je isti, dakle, ne može se baš reći da su 100% se osvestili i da to primenjuju. Ono što meni negde deluje kao potpuno logično jeste da tako jednoj osobi bi bilo jako čak i za ego prijatno da zna da on ima nešto čemu nema pomoć. Da je ona nerešiv slučaj svi. Da, oni naprosto, čak i kada biste narcisu probali da otvorite oči, on bi uživao u tome da on bude taj koji ima problem sa nečim. Ne zato što bi priznao da je u njemu problem, već biste vi bili ti koji u njemu vide problem i samim tim ste vi krivi. Tako. To ti ona priča o tome, ili ti ta projekcija, nisam ja kriv što sam te varao, prevario, vređao, ti si kriva što si to saznala i što se ljutiš. Ajde sada da se dotaknemo toga, pošto negde istraživanja kažu da su u mnogo većem procentu muškarci narcisi nego žene. Kakve su žene narcisi? Pa, postoji jedna vulgarna rečenica koju neću reći, ali u principu poprilično slične. Samo što rekla bih da su, sad pričam po, ima mali uzorak ženskih narcisa, to jest iskustava ljudi koji su bili sa ženama narcisima, da. Ali rekla bih da su možda čak i perfidnije i da možda čak ta faza idealizacije traje duže, da. Ali da nema tu neke suštinske razlike. Sad, da li su u pitanju, koji god je u pitanju poremećaj, ne samo ženski narcizam, manipulacija je manipulacija. I svaka manipulacija vršena nad ženom ili muškarcem ostavlja podjednako jezive posljedice. Možda su pre žene otvoreniji tip narcisa, lako ih možemo uočiti, traže pažnju, traže aplauz, ali nekada često znamo pobrkamo, na primjer, pomislimo za nekoga da je narcis, a za neku ženu, a one su često sklone histrioničnom poremećaju. On je, na primjer, jako zanimljiv, zato što liči na narcizam, liči na otvorenog narcisa koji je željan aplauza, koji želi da bude glavna zvezda cirkusa i tako dalje. A histrioničnim poremećaju mnoge devojke danas imaju. To je potreba da stalno dobijate pažnju i da budete u centru pažnje. Mm-hmm, i spremni ste na sve samo da biste bili u centru pažnje. A kada niste u centru pažnje, imate utisak kao da umirete, kao da ne postojite. Tako da često, na primjer, i neke žene sa tim imenujemo narcisima, ali ženski ili muški narcizam, patološki narcizam je podjednako strašan za preživljavanje, njima je divan zapravo, ali nekim ljudima koji su u odnosu sa njima je podjednako strašno. Ono što je meni negde jako važno da naglasimo, kada je reč o tom oporavku nakon veze sa narcisom, mi smo negde svi skloni da sebi dajemo neke nerealne rokove, u smislu prošlo već 3 mjeseca, čekaj, već bi trebalo, a ni. Yes. Oporavak od takve veze traje mnogo duže nego preboljevanje nekog standardnog klasičnog raskida. I to je ono što ljudi moraju da shvate i da prosto daju sebi vreme, jer uletanjem odmah u neku drugu vezu velika je šansa da će se samo ponoviti isti šans. Jeste, naprosto vibriramo isto. Mi smo i dalje u istom mindsetu. Mi dalje verujemo da možemo poprimo stvari, da je ljubav trpljenje, da smo mi za sve krivi, da smo nešto mogli bolje. Problem je što to vreme koje dobijamo posle narcisa nisu kao vreme posle neke zdrave veze gde ljudi naprosto nisu funkcionisali. Vi tada i želite da se socijalizujete, želite i da se družite, radite na sebi. Problem sa vezama toksičnim je taj što je to vreme strašno. I što se vi prvo suočavate sa potpuno drugačijim stvarima. Ne sa tim da vam je pukla veza u kojoj nešto nije štimalo,
već sa tim da ste bili sa nekim ko nije sposoban da voli, ko vas nikada nije voleo, sa tim da je čitava veza bila šarada i iluzija, da ste bili samo još jedno sredstvo, objekat kontrole. Dakle, toliko toga posle toksične veze i veze sa narcisom, borderlineom, sa kojim god poremećajem, klaster B grupe, toliko toga treba prihvatimo. Da to vreme koje dolazi, koje rešimo da damo sebi, je prožeto mnogo većim problemima, rekla bih, koji će kasnije postati izvrsne lekcije. Ali nerealno je dati toliko i toliko. Kažu, sad neki prosek je od 8 meseci pa nadalje, ali to, taj prosek je glupost, jer svi smo mi duša za sebe, svi smo bili sa drugačijim čovekom, tj. Ne sa, sa identičnim čovekom, ali u drugačijem odnosu. Taj odnos nije isto trajao i što je odnos trajao duže, treba će vam više vremena. Ali upravo to vreme je ono čemu treba pričati, jer mnoge žene su u tom vremenu preboljevanja, rada na sebi, želje da uzmu život u svoje ruke i da ne budu objekat nečije kontrole, mnogi se tu poljuljaju, to je ta kognitivna disonanca. Mm-hmm. Kada imate emocije i volite tu laž, a opet razum vam govori da je sve bila laž i da je sve bila iluzija, onda osoba je rastrzana i ne zna šta da sluša, da li svoje iskustvo koje ima iz idealizacije u toj vezi ili pak da sluša svoj razum. Potom često se razvija ili akutni stresni poremećaj ili posttraumatski stresni poremećaj. Gde vi možete sebi da date 2 meseca, ali da vam se razvije posttraumatski stresni poremećaj koji je pun jezivih košmara. Dakle, niti možete da odmorite, da se naspavate. To su košmari na svakodnevnom nivou, više puta dnevno. Tu su anksiozni i panični napadi. Tako da negde to vreme posle toksične veze, i ne kaže se bez veze i ne imenuje se bez veze, dakle, narcisoidno zlostavljanje, borderline zlostavljanje, emotivno zlostavljanje, dakle, posle takvih veza vi ste zaista neko ko je zlostavljan i vi se mirite s tim da imate posljedice skoro pa identične kao da vas je neko tukao godinama. Da, to je zaista jako važno osvestiti da to nije klasičan raskid i da je tu zapravo poenta ne potiskivati sve te emocije koje se pojave u međuvremenu, zato što taj period kada izađemo iz veze sa narcisom ili sa bilo kojim tipom manipulativne osobe, prosto jeste jedan period velikog čišćenja i ljudi se obično plaše onoga što će ugledati, šta će izbiti na površinu, a zapravo je jako važno da to konačno izbacimo iz sebe i da se sa tim suočimo. Prosto ne plašiti se toga da smo donekle i mi odgovorni, jer to je isto meni jako problematičan taj termin žrtva. U smislu, to jesu žrtve i to su ljudi koji su zaista pretrpeli ozbiljno nasilje, psihičko, ali ostajanjem ulozi žrtve mi sebi oduzimamo moć, oduzimamo sebi tu sposobnost da život menjamo dalje. Nažalost, to tako ide. Dakle, sve počinje sa tim folderom žrtve koji je u početku, kada izađete iz toksične veze, iz veze da ste psihički i emotivno maltretirani, uloga žrtve je sjajna, zato što kada priznate sebi da ja sam bila zlostavljena, da, bila, to je sve bila kontrola, nije bila ljubav, kada to priznate sebi i kada shvatite da nije bio problem u vama, da ste vi bili zapravo žrtva, to je trenutak gde vam pada tek sa duše, gde shvatate ja sam bila žrtva, bila sam zlostavljena, to nije bila zdrava veza i negde reč žrtva, pojam žrtva vas razume. Onda posle shvatate da vi morate da se borite, da život ide dalje. Ti si to preživao, preživala i muškarci naprosto mogu biti u takvim odnosima. I ti si fantastična i ti sada treba pronaći snagu u sebi. Ali tim odnosom, ja sve mogu, ja sam u napetom stanju, sve mogu preživim. Ja. Nabijate sebi presiju i taj ride or die moment, sve ili ništa, sve mogu, naprosto sami sebe forsirate da budete konstantno jaki. A treba se slomiti, to je upravo to čišćenje. Treba dozvoliti sebi da idete po sred ulice i da plačete. Upravo. Treba dozvoliti sebi da se raspadnete s najboljom drugaricom u njenom krilu tako što je jecate. Treba dozvoliti sebi pojedine situacije da otvorite dušu gde vas ljudi neće shvatati. Jer kažem, dosta ljudi je naišlo posle takvih veza na negiranje njihovog bola, muka, same prirode takve veze. Tako. Dakle, i taj mod preživela nije baš sasvim... Ne mogu reći, ne treba da bude trajan. Šetajte kroz tu fazu od žrtve do preživele, ali onda dozvolite sebi jedan mir, tišinu i ono što zaista jeste. Vi ne treba narcis, veza s narcisom, borderline-om, manipulatorom, ne treba da vas definiše. To niste vi, vi niste njegova žrtva i vi niste njega preživeli. Vi ste nešto izvan toga i neki divan život u kome ste pametniji, osvešćeni, vas čeka. Ono što je jako dobro kod ovih veza, koliko god da su one... teške, u svakom mogućem smislu je što su bar 10 kilo između ostalog, ali mislim da su one negde
Ja sam pokazatelj i ja sam poziv na to da se radi na ljubavi prema sebi. Yes. Da ne banalizujemo sad stvari, ali naprosto takve veze se uglavnom događaju ljudima kojima je potreban taj wake up call da kao, e, ajde počni da voliš sebe. Zato što ljudi koji uđu u vezu sa narcisom, uglavnom su ljudi koji upravo ljubav tumače kao trpljenje, kao isključivo davanje, kao dokazivanje toga koliko kroz bol mogu da pruže ljubavi. Naravno, ovdje pričamo o podsvesnim uverenjima, ne o nečemu... I pričamo što... sada oko zavisnicima, dakle. Primjer, posebno i kategoriji ljudi koji imaju deficit samoljubavi. Dobro, da. Pričamo oko zavisnicima, ali također su tu i empate, dakle ljudi sa pojačanom empatijom, ljudi koji su prosto skloni davanju. I vi ćete gomilu vaših zapravo pozitivnih osobina, nešto što smatrate svojim vrlinama, shvatiti da su one nekada poziv upravo tim ljudima da vam se približe. Ja sam skoro gledala jedan jako interesantan video gdje je jedna žena pričala o tome da lepa si, da talentovana si, da uspešna si, da ne uklapaš se u potpunosti okolinu, dakle na neki način se izdvajaš, da uvek ćeš biti meta takvim ljudima. Jer oni se prosto hrane tom slikom koju dobijaju bivajući u vezi sa takvom osobom. Narcisi ne biraju prosečne osobe, to je ono što svima treba da vam bude jasno, ukoliko u nekom trenutku počnete da se preispitujete da li ste uopšte vredni ljubavi i tako dalje. Pa ne, narcisi vole trofeje, dakle. I negde narcisu treba partnerka uz koju će on postati idealan. Ono što moramo da napomenemo kada pričamo o narcisima, ne o ostalim poremećajima i ne samo o manipulatorima, jeste da narcise nikada ne zaljubljuju u tebe. Narcise zaljubljuje u ono što će drugi misliti zato što je s tobom. Dakle. Ono što će on sam u sebi misliti zato što je pored tebe. Dakle, nije uopšte fora da narcis voli dobru stranu tebe, tvoje kvalitetne osobine, to kakav si ti čovjek. Ne, on voli svoju sposobnost što je uspio tebe tako da zavede. Dakle, kao i mi to narcisu. Imamo jezero, imamo odraz, imamo narcisa. Narcis se nije zaljubio u bistru vodu na jezeru, je to divno jezero, zaljubio se u ono što vidi u tom jezeru. Ne u sebe, u svoj odraz, jer nema sposobnost introspekcije. Dakle, najvažnije je edukovati se i ne biti ogledalo. Dakle, niste se rodili da biste bili nečije ogledalo u kome će neko vidjeti svoj odraz i osjetiti se dovoljno voljenim, vrednim, bitnim, velikim i najvažnije idealnim. Jer makakav narcis bio on shy narcis, prikriveni, maligni narcis. Takvi su po meni najgori. Ne, makar i da je takav, stigljivi narcis. Ma nije da. On, to empate posebno, najčešće empate završe sa malignim narcisima. Dakle, empate koje žele svima pomognu, svakoga da veruju, svima da daju krila, svima da aplaudiraju, super heroji želimo da budemo mi empate. Često sa malignim narcisima završe, zato što maligni narcis, on je naprosto uvek žrtva i on uvek ima tu neku tužnu priču. I empata kada to čuje, samo želi da mu da krila, da dođe k sebi, a to k sebi ne postoji. I tu je jako važno da shvatite da u ljubavi, koliko god da ljubav između ostalog podrazumeva i to bezuslovno davanje i to da ćete se naći nekom u nekim teškim situacijama, nije na vama da popravljate drugu osobu. Znaš, ono kao, on je polupan, sad ću ja da budem ta koja će da ga pravi. Bilo koja intervencija koju radite ili bilo šta što radite da bi neko drugi počeo drugačije da se ponaša je pokušaj menjanja osobe. Tako je. Dakle, kažu, gledaj uvek kako je na početku, eto, to ti je prava slika. Ne, s narcisima to nije tako. Ali negde treba, ne treba bežati i pravdati neke stvari žutim minutama, sitnim svađama, lošim danom, lošim raspoloženjem. I ne treba tražiti krivca mimo osobe koja je nešto loše uradila. Dakle, posmatrati u odnosu svoje postupke i partnerove postupke odvojeno. I negde to je jedini način da sačuvamo zdravu svijest, posebno kada govorimo o tehnikama manipulacije, imamo taj gaslighting koji dovodi naš zdrav razum u pitanje. Gde jednostavno ljudi koji su gaslightingovani godinama potpuno izgube sposobnost da donose odluke, da veruju sebi, potpuno su narušenog samopouzdanja. Toliko da, na primjer, razgovarala sam s devojkom koja ne može ni jednu najmanju odluku da donese. Ona donese odluku da skuva kafu, ali ona ne zna da li je kafu skuvala ili nije. Tako da te manipulacije, što narcističke, koja god emotivna manipulacija, koja god manipulacija, ostavlja zaista trajne posljedice. Zaista. I kada kažu, ma šta je to psihičko nasilje, šta da kažu one koje trpe batine, isto je nasilje i nasilje, ali psihičko nasilje do te mere može da uruši vaš identitet, da postavite jedna tabula rasa. I teže je za identifikovanje. Dakle, vi kada vas neko fizički vrši nasilje nad vama,
to koliko god bili neke pomućene svesti, vi ste toga svesni. Ovde dolazi do toga da vi niste svesni ni u jednom trenutku da se nad vama vrši nasilje i da čak dolazite u situaciju da sebe krivite za sve što on radi, što je loše, što vam ne prija, ali da, ja sam to izazvala, ja ne umem ono što ti kažeš, da izaberem pravu reč, pravi trenutak, ne umem da izaberem pravi način kako ću nešto da saopštim, ja previše tražim. On je preosetljiva, ja sam odvratna, samo želim da ga forsiram da radi to, i tako, uvek postoji izgovori. I to se savršen. Ali nemojte pravdati, vi odgovarate za svoje postupke, vaš partner za svoje. Pravdanjem nikuda ne idete, ali ni u zdravoj vezi. To savršeno ide čak uz tu psihologiju empata i ko zavisnika da preuzimaju sve na sebe. Upravo to, ali apropo fizičkog i psihičkog nasilja, Marina u Bivirgati kaže mnogo bi mi bilo lakše da me je udario, zato što bih onda znala da je problem u njemu. Tako. Ovako, maltretirao je psihički. Kaže, ja sam mislila svo vreme da ja grešim, da ja nešto loše radim. Tako da negde ne čekajte da stvari se otrgnu kontroli. Često je psihičko nasilje uvod u fizičko. S narcisima ne mogu da tvrdim da uvek pređe u fizičko, jer oni ne dozvole sebi često prelazak te granice da bi bili... Da bi sačuvali idealnu sliku. Idealni. Da. Oni su uvek idealni. I to je ono zašto je nekad teško izaći iz čitave te priče, jer neretko se događa da su oni zapravo i kupili vašu okolinu, da vaši prijatelji njega vide kao savršenog, da vaši možda čak i roditelji, rodbina vide njega kao jednu idealnu osobu i da ne shvataju da ipak vi malo preterujete kada to pričate, ali da, to je možda jedan od težih. To je često primjer. U mojoj knjizi nije tako i ja sam imala drugačije primere, ali često se događa da jednostavno taj, niko ne može da poveruje da vas neko zlostavlja, da neko vas gaslightinguje, da neko manipuliše vama, da vam neko konstantno nabije osjećaj krivice, da vas obezvređuje, zato što uglavnom se to dešava u četiri zida. Tako je. A pred ljudima, narcis naravno ili koji god manipulator želi da bude idealan i savršen. I negde, sad najviše pričamo o narcisu, jer oni posebno imaju tu tendenciju da oduševe sve. Da budu ti divni, fini, tužni, povučeni dečačići ili glavne zvezde koje su perfektne, idealne i žive u svom svetu. Pa rekla bih na neki način ne psihijatrijski sumanutih, ali zaista sumanutih fantazija. Oni imaju taj moment gde glorifikuju sebe, iako zapravo sebe preziru. I zato je teško provaliti da li je neko narcis, zato što imaju ambivalentan odnos sami prema sebi. Oni žive u tom grandioznom svetu fantazija, ali isto tako ne vole sebe. Glavna varka kada kažemo narcis jeste da narcis voli sebe. Tako je. I da misli o sebi dobro. Da. Pošto oni često ostavljaju utisak... Ne, ali imaju oni, ja sam to zaslužio, pa ne mogu da shvate zašto neko nešto ima, da. A on nema jer sve treba njemu tako pripada. Je, tako je. Oni su vrlo grandiozni, to je jedan od glavnih kriterijuma za, kako bih rekla, dijagnostikovanje narcizma, ali pošto smo rekli da oni zaista retko traže pomoć, pitali su me, pa kako ja da znam, da li da vodim dečka kod psihijatra, pa da on kaže psihijatar da li je on narcis, ja kažem, ne može psihijatar, kaže da li ja da idem pa da ispričam psihijatru, pa da im psihijatar kaže, čak ni tada ne može psihijatar da dijagnostikuje dok ne vidi narcisa, čak i narcis kad ode, manipuliše psihijatra. Naravno. Mislim, jer moraju da ispunuju i u očima psihijatra idealni, ali ja često kažem ljudima, čime se ova tema zanima? I čime se ovo privlači, razmislite i stavite prst na čelo zašto vas to intrigira. Isto tako, iskustvo je iskustvo, znanje je znanje, ali iskustveno znanje. Ono znanje koje ste stekli iskustvom ne može da parira ni jednom psihijatru. I ako ste vi prošli sve što kažu da prolaze ljudi iz narcisoidnog zlostavljanja ili iz psihičkog zlostavljanja, ne treba vam pečat, ne treba vam dijagnoza, ne treba vam papir. A koja ti je tehnika tog manipulisanja onako najupečatljivije? Da ne kažemo omiljena. koju ćemo večeras izabrati? Koju god želiš, ima ih toliko puno. Pa, problem je kada žena ili muškarac u toksičnoj vezi trpe tu manipulaciju i svedoče toj manipulaciji, oni nisu svesni da se to dešava. To tek kasnije kada izađeš, shvatiš da si svedočio i da imaš iskustvo po pitanju toga. I kada saznaš da sve te svađe, da sve te razmirice, da sve to ima zapravo ime, ti se šlogiraš i shvatiš da je sve zapravo i tekako odavno objašnjeno. Da. Koja mi je omiljena? Pa imam top listu, imam više kategorija. Kao ona koja je najfatalnija i najviše posljedica ostavlja, to je definitivno gaslighting. Da, pričali absolut, smo kako da. Briše identitet, uništava samopouzdanje. Najsimpatičnija mi je word salad, ili salata reči, to je kad stvarno ne znate čemu svedočite. Draga mi je i projekcija. Da, jes. Nisam ja kriv što te varam, ti si kriva što si me uhvatila, to je ovako kulijena.
manipulisanje krivicom generalno. A ja volim ghosting, meni je to jedno... Ja, ili silent treatment, to da obožavam. Ne, to mi je potpuni specijalitet. Tako da, i negde, sad šalim na stranu, ghosting može da bude jedan od jako sigurnih znakova na samom početku da imate posla sa narcisom, pošto nekako jako je teško... Ili da pak neko ima još jednu partnerku da nije narcis. Ali i jedno i drugo ne igra, tako da... Ne, negde, ako se s nekim i neko jednostavno ispari iz vašeg života, morate da znate da to nije na mestu ponašanje, da to nije okej, da to nije fair prema vama, treba poštujete sebe. U najgorem slučaju, u najboljem slučaju to ono, he's just not that into you, but, ali ni to nije. Da, ali to se da regulisati nekim ljudskim razgovorom, rečima, dakle ne mora čovjek samo nestati, ali, za Boga. U svakom slučaju ni jedno od tih opcija vam... Ali, na primjer, ghostingom se postiže fantastična stvar, a to je da se prispitujete gde ste pogrešili, da li ste nešto pogrešno rekli, da li je neko ljud. Identična situacija i sa silent treatmentom, to, na primjer, ljudi često mešaju to nestajanje i tretman tišinom, a dve potpuno različite stvari. Da, tretman tišinom je zaista nešto... To je stvarno pogubiš. To je onako bukvalno kao da vas neko... onako lagano secka, deo po deo, ali to su mi to meni dva omiljena. Ali i silent treatment nam se, na primjer, nabija krivica, genijalna, jer vi mislite da ste nešto pogrešno rekli. I sad zamislite da dođete srećni, na primjer ti budi narcis, ja ću biti empata. Ja dođem i kažem, ćao divna, danas sam imala uspešan dan, ne možeš da zamisliš kakav mi je bio dan, divno sam spravila, a kako je bilo tebi na poslu? Pa kako ništa? Što nećeš da pričaš sa mnom, je se nešto desilo? E, znaš ti vrlo dobro. Ja obožavam, ti to vrlo dobro znaš momenta. Da. Ti to vrlo dobro znaš i... Ali vidiš, na primjer, neka moja iskustva vezana za tretman tišinom uopšte nisu bila takva. Evo, postavim isto pitanje. Tako. Šta si radila? Tri sata kasnije. Šta je bilo? Zašto gledaš u mene? Tri sata kasnije, rekao, tri sata je prošlo. Ti si luda, pravda. ja sam to ti koji tri sata pokušavaju da pričaju s ljudima, iako ljudi ćute. Pa ne, ali on tebi kaže ti si luda, to je ono kad na kraju eksplodiraš, kad kreneš da... Moje omiljene te narcisoidne, oni strašno vole te kliše izraze, te fraze. Zašto gledaš u mene? Pa kao, zašto nećeš da pričaš sa mnom i zašto tri sata ćutiš, ali nema veze. Mislim, sad smo probali da vam dočaramo primjerom i to zaista tako izgleda. Ako imate nekoga kod jednom iz čista mira, posle divnog, lepog dana ili lepe šetnje sa vama, ćuti! A vi ne znate šta se desilo, verujte mi, želi da se kidate oko njega. Ali ono što je jako važno kod svih tih njihovih tehnika manipulacije, što one rade, to je ono što je meni onako baš upalo u oče, jeste da vas dovode u situaciju da kad god nešto uradite, vi nemate pojma kakav će to efekat izazvati. Jeste, i to dovodi do te potpune konfuzije, do tog izostajanja neke logične reakcije na neke stvari. Da ste vi maltene u jednom momentu prosto u poziciji da se izvinjavate što ste uopšte tu. Što ste uopšte živi, što postojite. I da je sve u redu, samo dok taj neko, ma šta god daje, on ju prosto... Hod po staklu ili hod po ljuskama jajeta. To je prisutno i u poslovnim odnosima, na primjer, kada svom šefu ne možete nešto saopštite. U roditeljskim odnosima isto, kada pazite da ne uvredite oca, na primjer, ako je narcis, ili majku, i onda jednostavno morate da planirate kako da kažete. To je zapravo emotivni odnos, ne samo s narcisom, već sa manipulatorom, s obzirom da je za sve tipove manipulacija karakterističan taj hod po jajima ili hod po staklu. To je kad birate reči, birate trenutak, birate tonalitet, i naravno da uvek izaberete i pogrešan trenutak i pogrešne reči. I naravno da ste uvek vi krivi. Meni se to jako puno... I to je jako opasno, zato što ono što želite da kažete ne izgovarate, gutate u sebi, trpite, u jednom trenutku eksplodirate, tada ste naravno luda žena i tada kreće projekcija najverovatnije, ili kreće gaslighting, ili šta god narcis primeni, ili borderline, ili koji god. Sve se ovo dešava i u poslovnim odnosima i to je jako, jako zastupljeno. Meni, ja sam imala prilike često sa tim da se sretnem i vidim da ljudi, sad više ne znam koliko to rade svesno u poslu, ali da jako vole da koriste te tehnike manipulacije da bi od vas nešto dobili, što inače ne bi bilo, ajde da kažem, okej, ili da bi izbegli neke svoje obaveze sutra prema vama u tim nekim poslovnim dogovorima, ali ajde, to je možda čak i manje opasno, jer uglavnom, za
za poslovne zaradnike, niste emotivno vezani, ali... Ali imam primere gde zaista su jezive posljedice ostajale posle te manipulacije na poslu. Tako, vrlo. I gde je možda čak i taj šablon idealizacije, devaluacije išao prebrzo, intenzivno i konstantno se regenerisao i obnavljao. I imam primjer, na primjer, dve devojke koje su imale narcističko zlostavljanje na poslu. I jedva su se sastavile da krenu neke nove poslovne izazove, da kažu ne, da daju otkaz i tako dalje. Problem je što ne provodite toliko vremena na poslu koliko provodite s partnerom, na primjer, ukoliko vam partner ne izvetri ili ne nestane. I uglavnom, u poslovnom smislu nismo toliko emotivno involvirani. Jeste. Negde... Ipak je tu malo lakše napraviti tu distancu i reći, e čakaj, ovo stvarno nije okej, dok kada je reč o emotivnim vezama, tu se toliko zavrtite u taj roller coaster da to onda posle prosto... Da, toliko je vas manipulator zavrti, onda je vama muka, onda povratite, onda se dere na vas zato što ste povratili. Tako da ova mi je definicija jedne veze, toksične veze sa manipulatorom. E sada, ajde za kraj da kažemo, ukoliko je to moguće, kako posle veze sa jedne, dve, tri, sa narcisima ili sa bilo kojim vrstom manipulatora, kako poverovati da smo vredni ljubavi? Samim tim što smo iz toga izašli, znači da se za nas sprema nešto bolje i da nas tek čeka nešto dobro. Znam da ovo sada zvuči kao neka vortex mantra, što ono mi nije u interesu to da kažem, naravno. Ali naravno da smo vredni ljubavi. Samim tim što smo uspeli ili smo izvukli se na indirektan način iz te manipulacije, iz te toksične veze, samim tim što nas je nešto od toga sačuvalo, što smo rekli ne, ili nas je pak neko sačuvao od toga, mislim na one koji su ostavljeni na strane takvih partnera, naravno ste vredni ljubavi. Absolutno. I vredni ste ljubavi ako ostajete u tom odnosu, samo možete bolje. I zaslužujete bolje. Absolutno. Zaslužujete najpre bolju verziju sebe. Zaslužujete bolji život. Zaslužujete miran san. Zaslužujete trenutke bez besa. Zaslužujete tišinu koja ne boli. Zaslužujete nekoga koja jedva čeka da vas sasluša. Tako da, veliko ne toksičnim vezama. Čak ni u teenage dobi. Ne, a tada nekako i volimo te toksične veze. Ja se sećam sebe kao klinke. Ja sam verovala da to samo tako je. Zato što smo naučeni, Dino. Moguće. Mi smo naučeni kroz bajke da žena mora da pretrpi, da mora se otruje jabukom pa će doći taj princ spasilac. Naučeni smo kroz, evo, tekstopisaci, kroz mnoge pesme smo naučeni da je ljubav trpljenje, da je ljubav luda. Kroz mnoge stripove, poput evo Joker, Harley Quinn, Batman, mi smo naučeni da ljubav je luda, da je ludilo romantično. Jeste, kada mu date tu umetničku notu, jeste ludilo romantično, ali u životu prava ludila nisu romantična. Poprilično su teška, to jest teško su samo za vas koji zavolite nekoga ko je lud. Tako da, ne stigmatizujem kada kažem ludila, samo da se ogradim. Da. Dakle, nekoga ko se ne ponaša uobičajeno, kada zavolite takvu osobu, ništa tu nije romantično. To je jezivo, i to je horor. I to nije ništa posebno. Te osobe, mi jako često volimo da ih idealizujemo na taj način, pa kao on je drugačiji, on je poseban, on nije po klišeu, ali zapravo, ukoliko vas neko ne tretira dobro, ukoliko sa nekim provodite više vremena razmišljajući kad, šta, kako smete da mu kažete, nego upravo to vodeći neke konstruktivne razgovore kroz koje postajete i vi bolji i u kojima se negde nadopunjujete, to verovatno nije prava osoba za vas. Drugo, osoba koja će vas negdje izolovati od okoline, posle koje ćete vi prekinuti odnose sa gomilom ljudi, jer za Boga oni vam ne žele dobro. To također ume da bude jedan onako vrlo jasan signal. I ja to volim da pojednostavim, da ljudi koji su pravi za nas zaista u nekoj konačnici prave od nas bolje naša verzija. Dok ljudi koji nisu za nas uvek izvuku iz nas ono najgore, na površinu i prosto postanemo neka zombirana verzija sebe, ali bukvalno. Jeste, ali ja negde verujem da, često apropo toga što kažem da romantizujemo ludilo, često svedočim, evo, na primjer, citat koji sam pronašla, koji mi je nekada bio simpatičan dok nisam počela da istražujem ovu tematiku, jeste: ne volim te zbog toga što si ti, već zbog onoga što sam ja pored tebe. Gospode Bože. Narcis. Onda, napore, ali strašno jezivo, to je citat koji masa ljudi šeruje po društvenim mrežama. Ne volim te zbog onoga što si ti, znači, šta onda tražim pored tebe, ako... Nego volim, znači, ja moram tebe da volim da bih sebe zavolila. Ne, nego volim sebe i tražim adekvatnog partnera za posao, život, brak, ljubav i tako dalje. Ja mislim da bismo mi na ovu temu mogli da pričamo još bar 5 sati, ali da ne bismo predugo trajali, hajde da
zaustavimo ovde ovu priču, pa ćemo, ja se nadam, nekom sledećom prilikom i nastaviti na ovu temu. Meni je jako drago da smo se konačno videli i ja ponovo moram da pozovem sve vas koji niste pročitali, pročitajte Bivirgatu, to vam je onako priručnik za toksične veze. Mogu to tako da nazvam. To je primer i opis jedne toksične veze, ali i života posle. Negde ja volim da kažem da nisam opisivala manipulatora, ali jednu toksičnu osobu, već sam opisala jednu ženu koja je smogla snage da svoj život sagradi iznova posle takve veze. Tamara, meni je jako drago da smo se videli ovde u videu po prvi put i nadam se da ćemo se vidjeti češće i nadam se konačno nastavku tvog YouTube kanala, to bi bilo zaista divno. Ja sam inače za Tamaru prvi put čula tako što sam našla njen YouTube kanal i tada sam postala fan njenih knjiga. Ukoliko niste čitali, pročitajte sve redom, nećete se pokajati, ja obećavam, zaista svaku bih mogla da preporučim onako potpuno mirne duše. Ali je silent treatment na ovu konstataciju o YouTube kanalu. I meni je drago da smo se videle. Odgovorit ću ti u nastavku tišinu. Ljubimo vas puno i vidimo se u nekom od narednih videa. Vi naravno do tada šaljite pitanja, šaljite predloge za nove teme, lajkujte, šerujte i subscribeujte se na ovaj kanal ukoliko već niste. Ljubimo vas puno.